Bojane, zaista dobar primer. Igrali su momci korektno, međutim razlika u kvalitetu je bila očigledna. Dali ste peta, mogli ste, pa ajde, neću da budem bezobrazan, kažem još toliko, ali igralo se dobro. Jeste, ja sam zadovoljan pre svega igrom koju smo danas prikazali. Lopta išla, jeste protivnik u ovom trenutku takav kakav jeste, sigurno da smo bolji sad ovaj tim i to smo pokazali na terenu. Međutim, ja sam zadovoljan, iskreno, dosta toga je polazilo za dlogom. Dobro išao pas, sa strane smo dobro probijali, dobri centar šuti, na kraju krajeva dati pet gola nije malo. Rekli ste, mogli smo i više, uvijek treba težiti ka bolje. Šta hoću da istaknem? Ove mlade koje si uveo, bravo, Antić jeste dao gol, ali su ušli i ovi ostali i to je dobro. Nekoliko talentovnih mladih igrača koji videlo se znaju da igraju fudbal. Jako, oni su disciplinovani u prethodnom periodu, da kažem, u toku priprema, odradili su odlično pripreme, dolaze na treninge kad god mogu. S obzirom da i rade, idu u školu i zaslužili su. I naravno, uvijek će tako biti. Kad god se ukaze šansa, mladi će dobijati šansu. Pa, nadamo se da u nekom kratkom periodu, kažem budućem, oni budu i nosioci igre. Tako i treba da bude. Tek je počelo za vas, čekate još jednu utakmicu s Lužnicom. Prvi neki utisak o prvenstvu? Ako biće dosta teško ka cilju koji smo mi zacrtali, to je sam vrh. Svaka utakmica treba da se igra ozbiljno, svaka utakmica treba da se igra dobro. Tu je Dunav Prahovo, tu je Bor, naravno, par ekipa, Jedinstvo Pirot, Balkanski. Biće teško, ali naravno, borimo se i kažem ponovo, svaka utakmica mora ozbiljno se shvati bez obzira na protivnika jer su bodovi bitni. Samo napred. Hvala.